Poštovani gledaoci, dobar dan. Vi gledate Scenu. Jedan od najstilizovanijih pevača na domaćoj estradi jeste Aco Pejović. On nam je i otkrio nekoliko modnih tajni. Cipele, obuća je meni nešto u što ja imam mnogo pari, zaista. Mi koje nisam ni raspakovao. Mislim, to je sramota, neko nema ni papuče da obuje. Znam, ja ne volim o tim stvarima pričam zato što je to onako jako i nekulturno. Ja ne volim da komentarišem modu. Aco nam je i odmah rekao kako misli da je nekulturno komentarisati kako se neko opukao. Mnogo puta sam komentar rekao na tuđe komentare da je to nekulturno i nevaspitano komentarisati kako se ko obukao. Zašto ti misliš da ti pametniji i da si se bolje obukao od mene? Ako sam se ja obukao, a tebi se to ne sveđa, možda se ni mene ne sveđa to što si ti obukao. Evo, mislim, u čemu je sad razlika? Ti si pametniji, nešto više znaš od mene u modi. Stvar je ukusa, shvatanja, viđenja. Ako ću ja sad da dođem u dugim bunenim gaćama, to je moj problem. Naslutili smo da Pejović priča o nekolicini modnih kritičara u Srbiji. I ispostavilo se da smo bili u pravu. Postoje ljudi iz sveta mode koji moraju da postoje, koji to su ovi koji kreacije donose, prave, koji šiju. To su ljudi koje ja onako daš, a vi što komentarišu ko se kako obuku, a u ormaru ima 20 evra i pola toga je fejk neki koji loš kvalitet, koji sve i onda on komentariše, ja to ne volim. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili u današnjoj Sceni. Gledajte nas i sutra. Doviđenja.